velikom broju ljudi najveći problem predstavlja zagađenje vazduha u urbanoj sredini. Šta su moguće rešenja za situaciju u kojoj se nalazimo? Razgovaramo sa Milanom Pavlović. Kad bi se ljudi vratili unazad, kad bi se malo vratili sebi, kad bi otišli malo u prirodu ili da žive sporije, da ne jure kao suludi po zapadnom sistemu koji je donao i nešto dobro, naravno, ali i nešto loše, onda bi drugačije sve funkcionisalo. Naročito to može se primeti, naravno, kad odeš van grada, na selo ili na planinu i polako kad ulaziš u Beograd, onda vidiš sivo, sivo. Prosto čovjek kad ode odavde, stvarno prodiše, što se kaže. Najbolje bi bilo kad bi ljudi išli peške, skroz, ali mislim da je to nemoguće zbog tih takođe isparenja, zato što čovjek ne može da diše normalno. Moram priznati da za vreme bombardovanja, što je paradoks, je bio vazduh najčistiji. Ljudi su išli peške, vozili su biciklove, što bi rekli Vojvođani. Kada se ode u Topčider, tamo je stvarno divno. Međutim, toliko kola prolazi u tom delu, tu je neka raskrsnica, da je trava siva. Nažalost, svi više vole se bave tračevima nego očuvanjem životne sredine. To je onako zaista naša surova istina, ali to jeste tako. Znači, to se ne odnosi samo na medije, nego se odnosi i na sve te same ljude koji se bave medijima. Možda je njima lakše da čitaju neke gluposti u Kuriru i Presu, nego da razmišljaju o tome da treba da baci đubre u kontejner, a ne pored, ili tako neke obične stvari. Ja sam Milena Pavlović, vi gledate Exit u pokretu i slušate grupu Vru. Za našu životnu sredinu, da se vratimo pola veka unazad i počnemo sve iz početka. A kako bi izgledao Beograd da odamo pola veka unapred? Gledajte u narednoj epizodi Exit u pokretu.